Ja skinuo gaće i ono ulazi ovako kola, uspe da se ugega, ovako seda na sedište, okrene svako pogleda na mene, pogleda dole, vidi kurac i kaže... Jel su ti potosnice originali, jel to bilo? Jel to bilo života? Šta te tačno pitao? Priznaj da je nešto bilo vezano za kola. Moralo je biti za kola. A realno jesu originalne, ne se zebaš. Kako nisu, ja sam kupujem, prodajem, utovarali zajedno, radili premeštaj. Premeštaj čega, brate? Potosnice. Ne, slušaj, bez zajebanja. Kako zove, uzem ovako, pogleda u mene, pogleda i kaže, kao druže, kao, što ti misliš da sam ja tako devojka? Jesu ja ti složim? Jesu ja to sam rekla? Kaže, ovako, ulazi u kola i kaže, pogleda ovako i kaže, druže, ti samo misliš da sam ja tako devojka?